Dobar dan iz studija u Soko Banji svim gledalcima televizije Belo Mi. U Soko Banji je obeležen 7. juli 80. godišnjica podizanja ustanka protiv fašističkog okupatora. Udruženje boraca, vojnih starešina kao i predstavnici lokalne samouprave položili su vence ispred spomenika palim borcima. Upravo je 7. juli dan za nas značajan, ne samo 7. juli i 4. juli i još mnogi silni datumi. Ovo je dan kada su doneli, u stvari 4. jula je donešen proglas da se dižu ustanci i to je ovako odmah urađeno u Srbiji, odnosno tadašnjoj Jugoslaviji. Mi kao SUBNOR, organizacija, u saradnji sa lokalnom samoupravom, sa puno odgovornosti, digniteta, rodoljublja, patriotizma, obeležavamo ovaj datum baš onako kako dolikuje našim precima, jer su nam oni svojim delima, svojim borbama, svojim žrtvama, a žrtve su bile njihovi životi, jer drugo nisu imali šta da postave na oltar slobode naše zemlje. Oni su nam ostavili da ovo nikada ne zaboravimo, da nam se ne bi ponovo javilo. Upravo traje manifestacija pod sloganom da rata više ne bude. SUBNOR je predložio da ta manifestacija bude sprovedena i gospodin predsednik Srbije, Aleksandar Vučić, je to prihvatio i postao pokrovitelj toga. Ta manifestacija je krenula 26. juna u Nišu, nastavila se 4. oktobra ispred kuće ribnikara i sada, evo danas, kuće u širom Srbije, 7. jul se obeležava, kao i u Beloj crkvi. Znači, mi ćemo danas, odnosno mi smo danas, obeležavamo prigodnim govorom, prigodnim, odnosno polaganjem cveća na ovaj spomenik žrtvama fašističkog terora i na taj način se odužujemo svim našim precima i hvala im. Bilo je to sve za danas iz Soko Banje. Ostanite uz kanale Belo Mi televizije i prijetan dan.